Srbije. Skype adresa radio.2m4. Telefon za uključenje u program 2653760, pozivni za Beograd 011. Dobar dan, poštovani gledaoci, poštovani slušaoci, vi pratite program Radijske televizije 2M. Ja sam Olivera Manojlović Štrbac, ovo je intervju nedelje. Danas jedna malo, da ne kažem, neobična emisija. Naime, danas pričamo o jednoj od mnogih ljudskih sudbina u zemlji Srbiji, ali u smislu toga koliko možemo da budemo žrtve sistema. U ovom slučaju žrtva pravosudnog sistema je sa mnom u programu. O čemu se zapravo tu radilo, kako je išao tok cele priče, imaćete priliku da čujete. Ne znam da li se sećate, pre nekih godinu i po dana bilo je dosta vesti o korupciji u pravosuđu, ali tada su izneti podaci višeg tužilaštva u Vranju. Kaže se, najviše krivičnih prijava za dela sa koruptivnim elementom za dvogodišnji period pre najnovije teritorijalne reforme 2014. na području Pčinjskog okruga podneto je protiv predstavnika pravosuđa čak 91 prijava. Naravno, ovo je svakodnevnica u Srbiji, mnogo ljudi ima oštećenih, što od advokata, što na kraju krajeva i samih, od strane samih presuda. Dakle, kao što rekoh, još jednom, danas ćemo čuti jednu od takvih priča. Sa mnom u programu je gospođa Snežana Petrović, jedna od osoba koja zaista ima šta da zameri ne samo advokatima, već i naravno sudovima i sudskim presudama. Gospođo Snežana, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Evo, vi ste mi ukratko ispričali vašu priču, tek toliko da mogu da se snađem u svemu tome, premda ni meni samo nije jasno otkud tolike presude, ali da krenemo eventualno celu priču od samog početka. Šta se desilo kada ste vi uopšte trebali da angažujete advokata i kako je priča počela? Moja priča je počela davne 98. Moj bivši suprug, već sada bivši, dugo godine već bivši, je tada boravio u Americi i dan danas je u Americi. I on je želao da mi dođemo do njega. U više pokušaja navrata, regularno da dobijemo vizu, mi to nismo uspeli. I na kraju je on meni rekao, kako je čuo od prijatelja u Americi, da ima čovek obućina, Dragan se zvao, u to vreme možda živi dan danas, koji može da nam sredi da dobijemo vize. Zadatak je moj bio samo da odnesem pasoš za mene i moje dete, koji je bio tada jedinstven, dete je bilo upisano na mom pasošu, do Obrenovca. Ja sam s tim ljudima stupila u kontakt, odnala sam im pasošu u hotel Obrenovac, baš tamo u blizini recepcije smo popili kaficu i dogovor je bio da će mi oni javiti kad mi dobijemo vize. Nakon toga, znači, posle izvesnog vremena ja odlazim po pasoš, dobijamo u pasošu, znači, oštampane vize, ništa ja sumnjala nisam u to, jer moj suprug je za tu uslugu trebalo dobre pare da da, dao je 3000 dolara, treba da dodaješ dve. I nismo bili jedini u toj priči, upoznala sam porodice koji su isto tako na isti taj način hteli da odu i dobijali vize preko istog čoveka. To je početak priče. Znači, da bi mi, ja i moj sin tada mali, krenuli smo putem aerodroma sa sve porodicom na put. Korektan je potpuno bio carinik prema meni. On je čim je video vize, kako je izgledao, rekao, ovde ništa nije u redu. Ko ti je dao ove vize? Ja sam njemu rekao, i kaže, bolje idi s detetom kući, izvucite pare barem za karte, ili ćemo te proveriti. Ja nisam želao da operam čoveka za kog nisam ni sigurna bila da nije dao prave vize. Ja sam rekao, pa proverite me. Tad kreće agonija, inspektor, ispitivanje. Cela moja životna priča, na kraju krajeva sve to u mom, ja sam kasnije krivično gonjena, je potpuno istinita bila i tokom aerodroma i tokom davanja izjave te policiji. Jedino što nisam smela da tad kažem da je tad meni suprug bio u Americi, nego sam rekla kod rođaka. Naravno da bi se štitila samo njega, za sebe već sam znala da sam u problemu. Nakon toga, suprug tadašnji meni je bio očajan, on je shvatio da je mene stavio u opasan problem i rekao mi da idem do nekog advokata, da se raspitam šta dalje, kako da rešim svoj problem. Ja sad smijem valjda da pomenim imena advokata ili advokati ne beže od toga.
Moj otac i majka su stupili u kontakt sa Gordanom Vesković, igrom slučajno su upoznali ženu, imali su njenu vizit karticu, ja sam do... Tada je ona imala ovaj, kancelariju dan danas ima u blizini stadiona Crvene zvezde, ja sam otišla do nje. Žena je rekla da će proveriti šta je sa mojim predmetom. Ubrzo me zvala i rekla da je predmet u Četvrtom opštinskom sudu i da ću biti krivično gonjena, da je kazna zatvora od 2 meseca, recimo do 5 godina. Prilike vam pričam, mislim, to je sve davno bilo, ali svakako mi je predala kazna zatvora. Onda ja nisam znala šta dalje, moj muž je puno želeo da mi odemo, da što pre rešimo taj problem. Preko puta mene ima komšija jedan koji je imao tako neke probleme i on je meni rekao, poznajem jednog advokata, on je jak advokat, velike pare u suštini uzima kao, ali rešava lako probleme i većih priroda. Prvi put sam stupila u kontakt sa advokatom Jelova Slavkom, znači ispred Palate Pravde, davne, 99. Znači, on je meni rekao, ispričala sam o čemu se radi, znači kompletnu istinu i kako sam došla do vize i kako se zove i praktično meni on trebao da me spašava to krivično gonjenja i da vidiš šta mogu ja dalje, kako doći do novog pasoša. Bez pomuke i bez velikog razmišljenja on je meni rekao da će on to moći da uradi. Ja sam već prilikom prvog susreta rekla njemu da sam advokata imala pre njega i da je predmet u sudu, znači u Četvrtom opštinskom sudu. Onda on krenuo u pisarnicu i rekao mi je po redu idem da proverim, ali pitao me u automobilu još, pa da li si ponela neki novac, sam rekao 50 dolara imam, misleći možda će mi zatrebati. On je rekao pa dovoljno je to za početak. Kad je ušao u pisarnicu, ja u to vreme kao žena od 29 godina sam znala da mi imamo pravo i kao obični građani da uđemo u pisarnicu i bez ikakvih mogućnosti. Snežana, kratko ću vas prekinuti. Da. Zašto vam je tražio 50 dolara? Rekao je da će možda zatrebati i rekao ovako ovim rečima, baš ja sam odlično upamtio njegove, u današnje vreme mora sve da se potplati. Da bi kasnije na sudu oni izvrnuli tu reč pa bi rekli plati. On nije rekao plati, nego potplati. Sam lepo upamtila njegovu reč tada. On je izašao iz pisanice i rekao za 2.500 maraka sve će biti sređeno. U roku od 7 dana idemo po novi pasoš. Prošlo je 7 dana, 5-6 dana. Taj čovjek je jedino stupio u kontakt od tih mjesec dana koliko je bio angažavan s moje strane i to 2 puta što je došao ispred moje zgrade. Moj suprug već tada, sada bivši, je poslao novac, znači, u to vreme on poslao u dolarima. Pa nije Jelovac Slavko odgovaralo da mu dam u dolarima, tražio da mu prebacujem dolara u marke. Onda se me prebacili, pomislila sam da mu ne dam celu sumu odjednom, nego prvo 1.000 maraka, pa ću u drugom navratu drugih 1.000 i nešto maraka, jer onih 50 dolara sam je ubacila u tih 2.500. Ja sam mu prvi put dala 1.000, da bi on u roku 5-6 dana došao i ostatak novca, dobio ostatak novca, i čovjek se ne javlja. Ja sam njegov par navrata zvala, izvinite što ima novo. Rekli smo roku od 7 dana. Meni kad neko kaže 7 dana, očekujem da je to 7 dana. Znači, mogu da prolongiram još 5 dana, 10, a ne 15 meseci. Da bi on rekao da je on u teškoj depresiji, njemu su ukrali auto, znači on imao neke svoje privatne probleme. Nijednom taj čovjek, znači u tom periodu, kraj februara, početak marta, već dolazi mart, sredina marta, nije meni jednom obavestio i rekao, gospođo Snežo, probali smo ovo ili ono, imamo poteškoće. Da je barem pokazao neku volju i želju, da, ili barem da je glumio, da se trudi da nešto uradi za mene, možda bi drugačije i postupila. Možda do ovoga danas mi ne bi došla. Da on je meni rekao tako, sve u redu, sve u redu i ništa. Ali vi ste gospodinu dali puno moći. Jesam. Da vas brani. I praktično on je bio vaš zakonski zastupnik. Yeah. Ali da li ste dobijali ikakve priznanice za novac koji ste davali advokatu? Ne. Ništa. Da, taj čovjek je bukvalno mogao da kaže da se mi možda ne poznajemo. Kad sam jednog dana njega tužila, on je mogao hladno da kaže ko si ti, ja tebe ne znam. Praktično bi mnogi se zapitali ko je ovdje u pravu, da li on ili ona. Priznao je i nikada nije ovaj poricao, znači da je dobio novac. To je moja jedina veća stavka i jedina poštena stvar od tog čoveka koju sam doživjela. Što nikada nije poricao novac koji uzeo. Šta se dalje dešava? Za novac je priznao. Da. Dobro. I nakon ali toga... nikada priznanicu nikakvu, znači nije dao, a posle je dao i to na silu. A reću vam kako. Znači kreće bombardovanje. Tek sam ja onda iz petnje žila se trudila da on meni vrati novac. Mi smo njega bukvalno počeli da proganjamo. To je moja mama, moj pokojni otac, moj brat po ocu. Sve kad je kucao neke priznanice da nam potpiše, on nije hteo. Jedno smo otišli do Novog Beograda, tamo gde on živo, slučajno smo ga sreli, oni se vraćaju iz neke prodavnice. Moj svekar je tadašnji, sada bivši, bio očajan čovjek, je neko toliki novac da mu dali. Ljudi su u to vreme radili, ja sam radila 24 meseca
za 2400 maraka, recimo. Mislim, masa ljudi to zna. Koje moji godina i malo stariji znaju šta su 90. I kolike su plate prosječne bile u Srbiji. Znači, kao da mi sad neko uzeo 24 prosječne plate. Tako je on meni tada uzeo. Da bi on pristao da vrati određenu sumu i došao je, ja smijem da kažem da radim, neurohirurgiju radim, došao je ispred klinike gde ja radim. Moja majka u slučaju bila na klinici i on je čekao nas ispred zgrade i umjesto 1000 maraka ponuđenih, on je nama dao novčanicu 500. Pa ja sam njemu rekla da su meni običali 1000. On je rekao da prvo da nema, pa onda je rekao da mu je automobilo, a posle mi tek vratila u filmu automobilu, pa njemu bi ukraden auto, on nije imao auto. Onda je on meni pretio tu sput, a nećemo imenovati, nećemo biti baš toliko duboko da idemo. On je između dve trafike izvukao novac iz džepa i dao mi još 500, da bi nastavila dalje da ga zove. Pošto je on tada imao mobil, ja nisam, kad je vidio identifikaciju, on se često nije javljao. Znači, taj čovjek nikada ništa mene nije obavestio da je bilo što uradio za mene. Da bi na kraju šta uradio? Da bi ja našla brata po ocu, koji je malo čovjek ipak onako deluje opasniji od mene, jer on je vidio bezopasna jedna žena, mislim, muž u Americi, vjerojatno mislim, ovdje nemam opasnost nikakvu, mogu da radim šta hoću. On je onda pristao da se nađemo u restoranu Pošta, taj restoran je sad zatvoren, i vratio još 350. E, onda sam ja sam jako uporna žena i poštena, i na sve strane se raspitivalo šta je da uradim čoveku koji je mene uzeo toke pare, prevario me, ništa nije uradio što je obećao, znači za mene, i meni su rekli svi da ga tuži. Pokazivali su mi u to vreme advokati i cenovnike njihove tarife i rekao da je uradio ovo za tebe, da je uradio ono toliko, toliko bi koštalo. A on mene za predmet gde sam ja krivično gonjen nije ni branio. Branio me Petrović Milić, advokat koji sad pokupni. Znači on mene čak ni tu nije branio jer mi smo već bili u svađi. On je bukvalno, znači moje punomoćnje imao tih jednih mjesec dana, a je bombardovanje već krenuo. Znači kad sam se i vaše novac imao. On je meni uzeo krajem februara novac, početku marta, znači. I ubrzo, mi smo se već druga polovina marta posvađali. Jer prošlo je više od roka što je rekao. Znači, on je trebao da... A nikakvog pomaka? Nikakvog pomaka, niti jednom me obavestio, niti rekao, ovo sam uradio za tebe ili ono. Nebitno. Pojete priče što sam ja onda tužila njega. Šta je vrhunaca svega? Prva među presuda je bila u mojoj korist. Znači, da vam iskreno kažem, i porota i sudija koji je to vreme mene zastupao, to se vidjelo da se na mojoj strani nešto su mene lično znali, nego što je tako jasna stvar bila, te njegove izjave šta je on radio za mene su smešne, bi bila deci od 7 godina. A pogotovo što je to jedan advokat koji na visokim funkcijama bio u Srbiji, on je bio predsjednik advokatske komore, znači, i od njega si ti trebao samo da čuješ prave, istinite stvari i dokazane stvari, a ne tipa. Znate kako on opravdavao svoje radnje? Prvo opravdanje koje imao za svoju radnju je bilo jedno od prvih, je bilo da je išao u agenciju u Obrenovcu. Prvo, predmeti su bili spojeni. Znači, to što sam ja krivično gonjena i što sam tužila od advokata Jelovca, predmeti su bili kompletno spojeni, jer to je tražila sudija. Znači, tačno se znao da sam ja u toj izjavi na aerodromu rekla da sam ja pasoš dala u ruke ljudima u hotelu, ne u agenciji, agencija nije postojala. Znači, prva njegova neistina je ova. Tako što je rekao da je išao u Obrenovac, u agenciju, i da je tamo našao neke ljude koji su meni kao dali tu falš vizu, i da je dolazio u neprijatnu situaciju s njima, da mu je bilo nelagodno, i ne znam što, agencija nije postojala, ni dan danas ne postoji. Obućena dragom koji je meni dao u to vreme i Sava, neki iz Obrenovca, oni su bili ljudi prevaranti koji putuju Amerika, Srbije, ne znam ni gde su. Meni je sudija koji mi je presudio u to vreme, krivično me gonio i presudio, i ja sam krivično gonjena i osuđena tada, rekao da sam ja izjavila da sam pasoš poštom poslala, da je ne bi nikad ne bila krivično gonjena. Nego sam ja nepoznatim licima dala pasoš na ruke i ta ista lica su meni vratila pasoš. Znači, agencija nije postojala. Sljedeća priča. Dakle, vaša krivica je u tome što niste legalnim putem dobili vizu. Nisam legalnim putem i ja to ne poričem. Meni je vezu našao moj bivši muž, ja sam verovala, istine, ja sam za to kažnjena. Krivično sam osuđena, dan danas ima dosije moje policije, ja od njega ne bežim, ali ja falš vizu nisam lupila, ne mi shvatate, niti sam falsifikator nikada bila, niti ću biti. A to što je ispalo da jesam na kraju, to je opet viša sila u našem pravosuđu, jer ja falsifikator nisam. Jer ja sam dala licima. E onda je meni sudija rekao da sam imala pravo da tužim te ljude kojima sam dala pasoš. Da, zbiljno, zašto niste tužila? Ne. Prvo što je taj obućena Dragan živeo u Americi, i moguće da je dan danas u Americi.
Ja nisam jedina prevarena. Bilo je ljudi koji su prodavali automobile da bi njemu platili te vize. Bila je žena iz Novog Beograda, čak što više, ako je potrebno da je nađen kod svedoka, ja ću i naći, ona se zove Vesna, koja je vraćena iz Amerike. Ja sam dobro prošla. Ja sam vraćena na stari aerodrom iz Beograda, a žena je sa malim detetom otišla do Amerike. I onda su se Amerikanci čudili i pitali su je, ona je išla preko Mađarske. Zato je ona stigla do Amerike i ona bi bila vraćena vjerojatno iz Srbije. Nju su pitali, ona, njoj treba azil možda, zašto ona beži iz zemlje? Ona nije njima mogla da objasni da je njen muž, tada isto muž, samo našao mogućnost da dođe do njega. Jer vize mi nismo mogli prosto da dobijemo u to vreme. Nebitno je da vas ne umarem i tom pričom. Uh-huh. Svakako, znači ja advokata ništa lagala nisam jelosa, niti inspektora na aerodromu. Razumete me? Uh-huh. Tako da, šta je ovo? Znači, prva laž mu je bila ta. Da je išao u agenciju u Obrenovcu. Ona nije postojala. I predmeti su bili spojeni i to svi znaju, čak i sudije koje su bile zadužene za slučaj između mene i Jelca su to mogle da vidu u spisima i u papirima, u ovom papiru gde sam ja krivično gonjena. Druga neistina je bila, kako on čekao u redi to nekoliko dana, u više navrata, on i njegovi prijatelji, dužnici, ne znam ko su mu već bili, meni vizu, da dobijem novu vizu za Ameriku. Ja sam u jednom slučaju ponela pasoš. Ja znači, 98. u avgustu mjesecu meni oduzet bio pasoš. I to ima sve u spisima tamo. I taj pasoš je dan danas u arhivama, možda će jednog dana zatrebati, jedino ako spaljuju arhive posle 10 godina. A to mora da ima negde u dokumentu da meni oduzet pasoš u policiji i da je ostao u arhivi. Jer viza je bila pečatirana, znači, u pasošu. Nisu mogli samo i da mi uzmu vizu, nego oduzet pasoš. Ja znači, od 98. kraja 98. cele 90. pasoš nema. Kako onda mogu, gospodin Jelovac, da angažuje ljude, da čekaju u redu ispred američke ambasade od 4 ujutru za mene da dobijem vizu, ako ja pasoš nemam? Znači, nemam putnu ispravu. Ti se novi pasoš tek 2000 dobili nakon okončanja krivičnog postupka. Ljudi slobodno, nakon kreba, 2010. 13. juna sam je dobila. Znači, krivični postupak je okončan bio. Znači, ja sam krivično gonjena, uslovnu kaznu dobila, nikad novi prekršaj nisam napravila, niti želim. Uslovna kazna bila, znači u zatvor nisam išla. I ovde, to je bio Dušan Milenković sudija, koji je bio predsednik tada suda veća. I da vam kažem iskreno, evo ga datum, to je bilo 2010. april, a novi pasoš je dobijem u junu. Znači kad sam krivično gonjena i osuđena. Tek nakon toga sam je dobila novi pasoš. Znači ja sam sve papire ponela, bilo što da je potrebno. Pošto sudija koja je presudila sad u njegovu korist, vjerojatno nije našla za shodno da iščita papire. Da je pročitala, možda bi presudila u moju korist. Dobro. I nakon svega toga nakon svega vi njega toga. Tužite. Gledajte, znači, šta je on govorio konkretno da radio za mene? Prva stvar, agencija koja nije postala. Druga stvar, čekanje u redu za vizu američku, ali ja pasoš nema. Ne znam na koji način misli dobijem vizu. Treća stvar je rekao, kako on više navrati išu u Ljermontovu da se raspituje kako je da dobijem pasoš, a najveći biser je bio kad je presuda bila u njegovu korist, kad je on rekao kako on išao da podigne za mene pasoš. Reč je baš podigne. To možete naći u spisima i papirima. Kako za nekoga podići pasoš? Ako taj neko nije predao papire za pasoš, ako se nije slikao, ako se državljanstvo, a na kraju krajeva meni on nije staratelj bio, on je meni bio advokat. Kratko advokat. Znači, on je mene morao da povede sa sobom barem ili da me obavesti. Snežo, ja idem da se raspitam za tebe. Jel' tako? Ne može meni da podigne neko pasoš ako ja nisam predala papire za pasoš. A to je sudija Milica Zlatar prihvatila potpuno kao reč podigao pasoš. Znači, treća izjava diš u Ljermontu u više navrata, da bi meni podigao pasoš, da bi se raspitivao za mene, čovek, kako je da dođem do novog pasoša. I ne znam kako uspeo sve to za 20 nešto dana. U jeku jurnjave automobila koji mu krade, ali okej, okay, u privatan život nećemo ulazimo. Četvrta izjava njegova bila, da je on išao na aerodrom. Najveći biser. Ispričala sam početak priče. Znači, naše poznanstvo je bilo tako što smo se mi upoznali ispred Palate pravde i odlazao do 4. opštinskog suda. Znači, on je prvom prilikom kad smo se nas dvoje sreli, odešao u sud i proverio i video papire. Jedino ako ušao tamo da se javi osoblju u pisarnici i izašao, a ja sam mislila da proverao moje papire. To je već na njemu što je ono radio u pisarnici. Ja sam čekala ispred. Ali on je znao da su papiri sigurno u sudu. Znači, čovjek koji zna da su papiri u sudu, on je advokat, izvinjavam se. On je znao da nema potrebe da ide na aerodrom, troši gorivo svoje vreme i ne znam šta je tamo očekivao da nađe. Jer se smene menjaju. Znači, kogod je mene ispitivao od inspektora tamo, on je čovjek napisao izveštaj, ali tako i pred toga sudu.
Tako da to što je rekao da je trošio gorivo u vreme nestašice, krize, goriva i da je nalazi opet neke njegove dužnike, da je prebio dugove, dugove neke pare kaže za građu, da čitate njegove izjave koje svedoke on ima, to je da se valjaš od smeha, verujte mi. Ali opet kakve to sve veze ima pred sudom? Nikakve veze, zašto? Ima pred sudom, zašto? Sad ću vam sve ispričati. Znači, presude su bile, ja sam ih sve ovde, nisam ih poredio, nismo imali vremena, nismo se mnogo pripremala, pa sam na brzaku u autobusu, dok sam se vraćala, samo spakovala. Ja sam imala među presudu u moju korist i dve presude u moju korist, tri, četiri presude su bile u moju korist, ako računate među presudu. Dakle, vi ste njega tužili po osnovu sledećem, što je bio vaš zvanični advokat, ništa nije za vas učinio, novac je uzeo i sam je priznao, bez obzira što niste imali nikakav dokaz ni da ste mu dali novac. Na silu sam dobila u restoranu pošta i to je drtavom rukom ispisao, kako ja njemu još dugujem 1010 maraka i lažirao je datum, to sam je sudiji rekla koja je presudila u moju korist. A šta je priznao? Priznao je da mu samo dugujete novac? Ne, ispalo da mu još ja dugujem, da. On je napisao za advokatske usluge, čak imam i taj papir, ja sve to čuvam. Rekao je za advokatske usluge, je on dobio, ne znam, napisao je da ja dugujem još 1010 njemu dm. Tako nešto je napisao. Znači, to je smešno. A šta on vama duguje? Ne, ne, on je ništa ne duguje. Ništa, takvu priznanicu nemate. Više, ne, od te pare što je ono uzeo celu sumu, 2006. on je potvrdio na sudu, to nikad nije osporio. Ja vam kažem, jedino je ispao pošteno u toj priči. Jer hladno mogu da kaže da mene ne poznaje, da me prvi put vidi. Nije mogao zato što ste imali već potpisanu punomoć sa njim, bio je para. Pa ne znam, to stvarno ne razume se dovoljno. Pitanje je veliko da niste imali to gde su bila oba parafa, da li bi on mogao uopšte da eskivira bilo kakvu odgovornost. Sada, molim vas, dakle, tužili ste ga zbog toga što je uzeo novac, nije ništa uradio, jedan deo priče ste tu ispričali, stigle su presude po tom osnovu, vi dobijate četiri presude za redom. Da, među presude i tri presude su bili moji, koji su toga od niza godina, ja sam 17 godina s njim tužim, od 99. Znači od juna 99. Prvo da vam ispričam priču, čudno, on je advokat, znači on se razume u sve radnje advokatske. Prvo što sam doživjela, prvi šok u sudu, to je ovaj. Ja sam njega tužila i ništa ne stiže, nikakav poziv. Da bi otešla u pisarnicu i pitala šta se dešava sa mojim tužbom. Pomoć sam veliku imala, to moram reći, pohvaliti radnike pisarnica. Znači, to su odlični službenici koji, ne znam koje škole imaju završene, oni su meni u više navrata davali savete da sam ja praktično i došla do ovog stadiona gde sam došla, možda je bolje i da nikad nisam došla. Da sam znala da me ovo sve čeka, verujte me, ovo se ne bi pustila. Šta se dalje dešava? Oni su meni rekli da će predmet otići u mirovinu, jer oni ne znaju moju adresu boravka, da sam se odselila. Ja od 84. živim na istoj adresi i dan danas sam na istoj adresi. Tako da su oni meni tu malo davali neke znake i signale šta ja dalje da radim. Znači, niko od njih ništa meni nije pisao, ništa pomagao u drugom delu priče. Ali su mi davali znake šta se dešava s mojim predmetom da bi ja mogla da reagujem. Tako da u malo predmet odu u mirovinu. Onda kad je video da gubi spor, izbjegavao je da dođe na ročišta, imaju šećer 12, recimo, kod nas pacijenti imaju 30, pa nisu u komi. Onda, recimo, imao smrtni slučaj, pa telegram grabi naprasno dan pre ročišta, kako on je sprečen da dođe. To je bilo sve i svašta, znači, taj čovjek je odugovlačio maksimalno ročišta, ta retka ročišta koje smo mi imali za taj niz godina, kad god je video da gubi, njega nije bilo, žalba ne znam koliko je pisao, podnesaka koliko je predao sudu, to je niz, ja imam. Kad bi neko želao da čita moj predmet, trebalo bi mu jedna noć cela, ako ovaj spore čita. Šta se dalje dešava? Znači, presuda je bila u moj korist. On više nije imao prave da se žali i ja sam bila sva sretna žena. Ja sam odlazila do suda da vidim šta se dešava, da li je gospodin Jelovac primio presudu, da bi mi jednostavno bio odgovor da nije primio, nije uručena. Razlog nisam znala jer je čovjek koji nije menjao adresu, on je isto Beograđanin kao ja, znači ceo život, barem od kako ga ja znam, je na istoj adresi. A i ovo najvažnije da vam kažem, ja nikada nisam kročila u njegovu agenciju, kancelariju, niti sam znala gde postoji. Sad je lako preko interneta saznati njegov broj telefona i mesto njegove kancelarije. U to vrijeme, on kao moj advokat, prvo i osnovno je bio red da on mene pusti u njegovu kancelariju da sednem, da mi popričamo ko ljudi. A ne, u palati pravde smo sedeli, znači u kafanici gde su svi advokati i koji su verovatno smatrali i videli, aha, našao Jelovac novu žrtvu, pošto su znali verovatno njegove metode rada. A ja sam tad bila ipak premlada, sad me ne bi prevario, u ovim godinama ne bi. Onda drugo, znači nikada me nije pustio da odem do njegovu kancelariju, kao što svi advokati rade. Ti kad imaš kontakt sa advokatom, saznaš njegov broj telefona, odeš u njegovu kancelariju, lice u lice, mi se vidimo i pričamo. Gledajte dalje. Znači, od ovih svih silnih presuda u moju korist,
Dve, tri godine čovek nije primio presudu. Znači, koja je bila pravosnažna, već sam našla advokata, već sam je i uplaćivala to da ja trebam da naplatim njemu dug taj. Tu je bilo ogromna suma. Recimo, trebalo mi vratiti 516 evra, pošto su prebačene marke u evre. U evrima su bile marke tada prebačene. Pa onda je bilo trebalo da mi vrati sudske troškove od 99. do 2008. Da bi ja dobila poziv za sud, novu plavu kovertu, i gospodin Jelovac je našao novog svedoka posle 12 godina. Gospodin Pejović je bio svedok tada. Ja ne znam kako niko ne proverava ovaj istinitost tih svedoka naših, a očigledno u našem sudstvu neke stvari treba se menjaju. On je bojažljivo došao čovek, rekao kako mene ne zna, nikad me nije vidio, znači nije lagao čovek, čak me nikad nije ni pogledao u lice, gledao negde sa strane i rekao je kako je on radio kao komandir na aerodromu 99. i kako je jeste Jelovac dolazio kod njega par puta da se raspita, da ga pita za neke papire, a on nije imao tad vremena to ni da pogleda, i tad je na veliko bilo bombardovanje, rat je harao i on je čovjek morao da ide na Kosovo. I znači, na osnovu tog svedoka, posle 12 godina, sudija Milica Zlatar njemu dozvoljava ponavljanje postupka, a da vam ne kažem da je pre toga imao ponavljanje postupka gde sam ja njega dobila. Znači, on je dva puta tražio ponavljanje postupka. A kasnije sam samo čula, ja to nisam znala, da po našem zakonu niko nema pravo da dva puta traži ponavljanje postupka. On je to već jedno pravo iskoristio. Ovo je bilo novo pravo. Mm-hmm. Novo ponavljanje postupka sa novim sudijom. Da bi Milica Zlatar prinačila presudu, bukvalno prvi put je dozvolila, drugi put dolazi svedok, treći put kreće ročište, bez mojih svedoka naravno. Sudija Milica Zlatar nikada mene pogledala isto nije ni jednom. Tačno se videlo da ta žena je negativno promeni i na startu da smatra da je njen kolega, ipak kolega, ja njoj nisam kolega, ja sam medicinska sestra, je u pravu, a ja nisam. Znači, ona se nikada ne udubila u slučaj koliko treba, niti ikada, ja verujem, pročitala sve ove papire koje mogu da pokažem svima, javno, ne krijem ih. Samo je rekla kako je nepošten sud, kako ja ne gledam u nju, nego gledam u Jelovca. Znači, dva tri puta me opomenula, čak da će mi naplatiti kaznu zbog nepoštovanja suda. Znači, ja nisam bila vulgarna, ja nisam nikome pretila. Jednostavno, ako sam gledala njega, tako smo bili namešteni da je meni, ja sam smatrala da trebam njega da gledam, njemu se i obraćam na kraju krajeva. S njegove strane sam i prevarana, ne s njene. Oni mene izbacili iz sudnice, presudili su o kratkom postupku, oko 5 minuta u njegovu korist. E, sad sam ja naučila malo njegove škole. Pošto sam ja videla njenu reakciju na mene, onda ja nisam primala presude. Onda je on iskoristio foru da preko policije saznaju moju adresu. Isto sam, znači ja sam pomalo zanat naučila od njega, taj nepošteni zanat. Jer od jedne poštene osobe, kompletno poštene osobe, to može svako potvrdi ko mene zna, borba u ovom sistemu je samo nauči njihovu taktiku. Znači, možda sam ja trebala da imam šećer 30, a lako bi to mogla da odradim, da pojedem dve ti bajadere ili bilo šta na prazno stomak, pa ja barem radim u zdravstvu pa bi znala foru, ili prim 100% glukozu, prevađen šećer, pa ću imati šećer 50. Nebitno je to. Samo da kažem šta sve rade u našem sudstvu da bi izbjegli ročišta, što je meni nepomljivo. Znači, posle tog ekspresnog suđenja, ja sam očena, ja advokata više nemam, znači ja sam došla s mojim pokojnim ocem, on je meni samo pravi društvo, sam izbačena iz sudnice. Sud presude u njegovu korist kompletna, sva ona moja dokazivanja, svi oni svedoci padaju u vodu. Znači, sve ono što sam ja dokazivala da nije mogao, da nije imao trebao da ide na aerodrom, da nije imao potrebe, da nije mogao da čeka čovjek vizu za mene kad se posluš, nije postojao. Znači, sve te stavke koje su dokazane da nisu urađene, gospodin Jelovac je mene ekspresno dobio. I šta se dalje dešava? Na kraju, presuda odlazi u njegovu korist. S tim što sve to prepisuju, znači čak redosled reči nisu mijenjali, sve prepisuju njegovu korist i on mene dobije na sudu. Sad nije igra više u dugu. Ja sam mnogo više para dala nego njegov dug što je. Ja sam pisala ustavnu žalbu, koja se odbija uz neko obrazloženje da sam imala vremena na vreme da dokažem sve to. Kod sudije Milice Zlatar ja to nisam imala vremena. Dakle, posle ove presude sutkinje Milice Zlatar, vi se obraćate Ustavnom sudu, kao što rekoste. I Ustavnom sudu. I tražila sam ja ponavljanje postupka. Kako? Onda sam ja razmišljala šta ja da radim, gde ja da nađem novog svedoka. Onda sam se ja setila advokata kojeg sam angažovala pre Jelovca i njoj hvala do neba, ma šta bilo, ja sam toj ženi zahvalna, ona je mene mogla da odbije,
jer na neki način sam ja nju izneverila, jer tako poslednji jesam našla novog advokata koji mu je više obećao od nje. Žena je pristala da, njena kancelarija, ne ona lično, je pristala da mi, kako se zove istina, da mi bude svedok u pismenom obliku. I ja sam probala da imam svedoka nju, znači možda bi žena i došla da je sudija odobrila ponavljanje postupka. Međutim, meni je odbijeno ponavljanje postupka jer su oni rekli da ja ti ništa novo ne dokazujem. Ja bi puno toga novog dokazala. Jer Gordana Vestović je čuvala sve rokovnike, tačno je znala kada sam ja bila kod njega, žena je znala čak koji bi tužio tu to vreme, raspitivala se za moj predmet i znala da je predmet u sudu. Znači ona je potpuno znala moj slučaj, čak šta više, mene ona oduševila, njena memorija. Ona je mene, kad smo se nas dve videle posle 15 godina, ostarile smo obe, naravno 15 godina je prošla, ona je meni rekla da sam specifičan glas uvek imala i da me je prepoznala prosto po glasu. A ja sam njoj lice prepoznala i ona meni, naravno, mi se niz godina nismo videle, to je znači naše viđenje tada bilo, kraj taj 98. i na kraju, pre 2 godine kad sam ja nju molila da mi pomogne i žena je rekla da će probati, naravno, da ništa ne obećava, ali da hoće da mi izađu u susret u pismu molku, samo da potvrdu istinitost, ono što je bilo. Međutim, novi sudija je odbila za mene ponavljanje postupka, znači, da li su ovdje građani ravnopravni? Ako neko ima pravo 2 puta da ponavlja postupak, a neko ni jedno. To treba naš sud da se zapita. Ako on ima 2 puta pravo da se igra mački miša sa sudom, sa mnom na kraju krajeva, pa zašto bare meni jednom nije odobreno? Ja bih mnogo toga rekla, ali sve istinu. Jer ove njegove izjave, mislim, da vam pričam, smijali se ljudi, pogledajte ovo. Kaže, imao je najmanje 10 razgovora sa tužiljom. Sa mnom. Imao je samo 2 puta došao po pare. Kaže, 2 razgledanja spisa u sudu, više razgovora sa javnim tužiocem, 4 odlaska u Obrenovcu, ne znam što je tražao u Obrenovcu, kad obućena bi u Americi, 5 odlazaka u pograničnu policiju na aerodrom Beograd. Izvinite, zašto bi neko odlazio u pograničnu policiju na aerodrom kad je predmet u sudu? Ja sam se stalno pitala. Ali za te stvari koje ste sada pročitali, da li je bilo svedoka da se to zaista dešavalo? Bilo svedoka, a da vidite svedoke. Smejali bi se, pa smeće se čitva javnost kad čuje njegove svedoke. A ne znam samo i kako naša policija ne proverava svedoke. Znači za sve ovo navedeno postojali su svedoci, da, i to recimo, i jedan od svedoka je bio recimo Gojko, njegov rođak, čim je Jelovac rođak je. Kaže, tuženog je vozio 2 puta Obrenovac, 3 puta na aerodrom. Ne znam kako stigli za tih 20 nešto dana. Kaže, jednom u supu Ljemontu i to svojim kolima, a u vezi nekog pasa, što to on kao navodno zna. Pogledajte ovaj slučaj. Kažeš ovako, moramo ovo pročitati, ovo je najveći biser još bio. Mm-hmm. Ovdje ima, da se smijete kako hoćete. Kad su čekali red u američkoj ambasadi, kad su se menjali, tu ima recimo priča kako su njih nekoliko njegovih isto dužnika za neku građu, ne znam šta su pričali, to je smešno čuti, kako su u više navrata, kaže, čekali red u američkoj ambasadi od 4 ujutru da bi ja dobila vizu, ja pasoš ne. Znači, to su njegovi svedoci bili. Takve su izjave davali, da su njega vozali i dovozali. A ne znam zašto su ga vozali i dovozali kad su papiri svi bili, znači, u 4. opštinskom sudu, kad pasoš nisam imala. Znači, a ja imam to ali mogu da sve to predočili sudu. Nijemo, naravno da jesam, ali ja nisam imala kome da kažem. Zato su prve sudije bile na mojoj strani. Iako on velika zverka odnosno na mene u ovoj Srbiji. Žene su išle verovatno kako bi i trebala da bude. To se kaže ni po babu, ni po stričevima. Ali da li sada, ostalo na što se usvo, pošto je on postao umeđu vremenu predsjednik advokatske komore. On je pre toga bio običan advokat. On je postao predsjednik advokatske komore i on je postao, znači, jedan od naših čelnika advokata, jedan od vrha. Znači, verovatno, možda nisu hteli kolegi da se zameraju. Ne znam u kakvim odnosima je sudija Milica Zlatar sa njim bila, jer se tačno videlo, možda sam i ja imala pravo kao on da tražim izuzeće, promenju sudije, šta je sve on sve radio, međuvremenu. Međutim, ja sam svesna bila toga da je meni jedino ostalo da javnost ovo čuje. Znači, možda neko meni izađe u susret, možda neko proveri njen rad, možda proveri sve ove njegove izjave, možda jednog dana, nikad se ne zna, se ja pročujem nakon moje smrti, ako se ne spale svi ovi papiri, ako bude bilo ko čitao, shvatit će istinitost mojih priča. Znači, on jedan papir imao da dokaže te radnje. Bez ljudi vam kažem, ako je trošio gorivo, lupam sada, mogu da uzme račun, trošio gorivo. Ako išli u Ljermutovi, da mu je neko napisao nešto, to i to sam se raspitao, da mu je nešto, barem neku ceduljicu, barem neki papir dokaz da je čovjek imao meni da mi ga ukaže na vreme, ja bi možda stvarno rekao u redu, zadržite tih 1000 maraka, trudili ste se.
On jednim gestom nije pokazao da je mrdnuo malim prstom za mene, a toliki novac je želeo da zadrži. Vi ste u međuvremenu drugom advokatu morali da platite sve troškove? Znate šta, ja sam povremeno bila bez advokata, pa sam dolazila u situaciju da su meni rekli da ja to nikako nisam smela. Navodno su na kraju rekli vi ste izgubili pošto što niste imali advokata, jer ja ipak nisam obrazovana kao oni. A da vam ne pričamo o nepismenosti našeg advokata, kad piše ne mogu stalno zajedno. Ja sam polupismena, priznajem, sam u srednju školu. A advokat ne piše ne mogu zajedno. Onda su menjali prezime. Bila sam Prodanović, Rodanović. Ja nikako nisam bila Roganović. To bi trebalo neko da se pozabavi pa da čita. Znači, advokat koji je mene nekad zastupao, red je bilo bar moje podatke da znam da sam bila nekada Roganović. Više nisam Roganović, sad sam Petrović. Ali ni to čak nije. I to je bljavio. Mislim, jedan velika naš. To je meni čovjek koji treba da bude stvarno na vrhu po poštenju, stavu, držanju. Kakvi da muvari, da mulja, da ne dođe zbog 12 šećera, pa taj će popiti gluformin. Posavetujuću ću ja ako ne zna, bilo šta da mu padne šećer, pa će doći da ispoštuje taj sud. Da. Znači, to je nepoštovanje suda. A znate šta su na kraju izjavili? Kako ja ne poštujem sud. Sve ono što je on radio, ispalo da ja radim. Kako ja nisam primila presude, a slobodno sad ja su mogu javno da kažem i celom građanstvu našem. Samo sam učila zanat od njega. Znači, bukvalno sam onda videla 2-3 godine da čovjek nije primio presudu kada je trebao da mi vrati novac. Pomislila sam, Snežo, vidiš da gubiš, radi što je on radio. I to sudija na kraju posljednje ovo što je odbila ponavljanje postupka, ona je rekla, mene u čudu su me gledali kao da sam je kriminalac. Policija onda proveravala moje mesto boravka, kao da sam krimus. Nisam kriminalac. Da. Snežana, da. Vi ste 28. decembra 1999. godine dobili presudu da ste krivi, jel' tako? Da. Što se 25. avgusta 1998. godine na graničnom prelazu aerodroma Beograd-Surčin upotrebili kao pravu preinačenu javnu ispravu i tako dalje. U međuvremenu do te presude vas je zastupao branilac advokat Petrović Milić. Yes. Da li ste vi platili gospodinu Miliću troškove? Čudna životna priča. Petrović Milić je moj komšija i njegova ćerka je ležala moja komšinica kod nas. Naš doktor Jaksimović je nju operisao, ona imala tešku bolest, žena. I mi smo nju svi negovali. Nemojte misliti da sam ja drugačije negovala drugih, ali čovjek je čisto čuo moju životnu priču. To je dete mnogo vole, on je pokojni je Vileta. On je to želeo da uradi za mene, da mi ne naplati. Čak i tužbu koja je pisana, to su dve stavke koje nisam platila. Petrović Milić mi nije naplatio usluge i nije mi je naplatila tužbu kad sam tužila Jelovca. Tu najobičniji taj tu tužbu. Gospođa Gordana, s početka ne, priče. Ne, to mi nije naplatila od moje drugarice Svekrva, sad isto pokojna. To su dve stavke koje nisam platila. Platila sam recimo kucanje ustavne žalbe, platila sam sada, ja sam, samo da vam kažem, u poslednje vreme, ja sam sabrala, počela sam sabiram, preko 1000 evra dala samo minimalna, znači su moje ulaganje za ovih 17 godina, preko 1000 evra, 60 maraka je bila recimo tužba, dajem vam primjer. Onda recimo, ja sam platila samo sudske takse prošle godine 20.000, izvinite za jednu sestru koja ima platu 35.000, to su veliki izdaci. Onda, da bi se pisala ustavna žalba, što su meni, bez malo zbog moje materijalne situacije, advokati znali pa s popustima radili. Ja sam prošle godine recimo dala 40.000. Da vam ne kažem sada, kad su bila ročišta, sam plaćala ročišta. Znači, ja sam najmanje 1000 evra dala, znači u ovo vrijeme krize, bede, hladno možemo kažemo u Srbiji. Znači, da, minimalno. To je onaj deo, apsolutno se razumemo. Nebitan deo, to sam ja htjela, ja sam htjela da idem do kraja. To je onaj deo koji je vašom voljom, dakle, prosto vašom odlukom vi ste odlučili da isterate stvari do kraja, da se borite za pravdu u zemlji Srbiji. Jeste. I to košta. Jeste. I toga smo svi svesni. I svako ko želi da ga ne košta, ne treba ni se trudi. Ne on kaže, pošto pravdu ali je problem u tome što ste platili nešto gde uslugu u stvari niste ni dobili. Zato sam ja i njega tužila. Okružni sud u Beogradu, radi se o 12. februaru 2008. godine, donosi presudu kojom se odbija kao neosnovana žalba tuženog i potvrđuje presuda 4. opštinskog suda. Je li tako? To ste vi dobili. Da, puno sam je dobila. To ste vi dobili. I ovo je bila presuda u moju korist. A šta je Ustavni sud na kraju rekao? Mogu vam dati papir. Ja pravo da vam kažem, jedno sam samo pročitala što je Ustavni sud rekao. E sad da vidimo da sam ga i ponela. Dobro, u redu je. Dakle, dovoljno je samo da nam kažete. Ustavni sud obrazložio, što je obrazložio. Obrazložio da sam ja imala dovoljno vremena da dokažem sudu
Tako da oni bukvalno, ja se ne razumem u te njihove tačke zakona, 100 tački zakona su neki pominjali, a praktično ja ne znam da li, prvo da vam kažem, nisam ni čitala ko radi kod nas u Ustavnom sudu. Da li je moguće da neko koji uzeo predmet koji dan danas stoji na Novom Beogradu u sudu, Ustavni sud bi meni trebalo da svaki papirić da pogleda u nečijem predmetu. Znači svaki podnesak, svaki papir, da se udubi kompletno u predmet, a ne samo u tačke zakone. Obični smrtnici kao ja se ne razumeju to. Izvinite, a se razumemo u to da vizu ne mogu dobiti ako nemam pasoš. Ovo je 21. vek. Izvinite. Znači, mi se razumemo mnogo toga, obični smrtnici, ali stvarno u tačke zakone ne. A meni je rečeno da je on dva puta tražio ponavljanje postupka i to je istina. Tek kad je meni rečeno da sam to shvatila. Jer mi ne razumemo zakone. Razumete? Tako da je to, Ustavni sud praktično, i jako sam dugo čekala odgovor, što je jako zanimljivo. Da, presuda Ustavnog suda zaista malo umeđa. Da, ali ja ne znam da li je taj Ustavni sud ikada u svoje ruke uzeo prave, sve ove spise i papire i svedoki, sve što je to kroz prošlo, da li je spojio moje krivično gonjenje i njegove izjave, što je on uradio za mene, možda bi Ustavni sud ipak drugačiju odluku doneo. Ja smatram, možda se ovo promeni posle mene, da Ustavni sud kada dobije žalbu neku, mora ceo predmet uzme u ruke. Znači svaki papirić, jer možda je neki mali papirić između što se zavukao puno znači. Evo ja sad dok vi pričate, gledam šta je gospođa Zlatar ovde napisala, odnosno oni su samo prepisali u ovoj vašoj presudi. Naime, to je presuda od 22. marta 2013. godine, gde se praktično odbija tužbeni zahtev Petrovi Snežane, odnosno vas lično, da se obaveže tuženi Jelovac Slavko da ju isplati iznos od tih 1000 maraka, odnosno 516,40 evra, i da se vi obavezujete da tuženom nadoknadite troškove parničnog postupka u iznosu od 151.500 dinara u roku od 8 dana. Naime, i sami kažete da je tu došlo dosta svedoka, gde je mogao da se utvrdi čak i taj neki sukob interesa, samim tim što su svedoci bili prvi rođaci. A to je bilo sve davno. Znači, kad je Milica Zlatar stupila na scenu, ona je rekla da sad to neće biti kao pre. Znači, svedoci moji nisu dolazili, njegov je jedini bio, i to gospodin Pejović, komandir naše policije, koji je izjavio, kako istina je to, ja vam kažem, kako on u par navrata se raspitivao, kaže, u vezi nekih papira, nekih falš viza, kaže da je to vreme mnogo ljudi odlazilo preko falš viza, ali on je rekao da mene lično ne poznaje, i čak je rekao da je tad puno imao obavezu da je morao da ide čovjek na Kosovo, tako da on čak nije ni potvrdio da je bilo što uradio za mene taj gospodin Pejević, ali svako ko je mene doveo do dna i do ove situacije. Znači, potrebno je nekad i te svedoke proveriti. To je moja logika, možda ja grešim. Mislim, ja vam kažem samo lepo. Mi možemo svakome u današnje vreme da ga molimo, usluga za uslugu, molim te, učini to. Nećeš mnogo učiniti nažal toj osobi, ali da vam iskreno kažem, možda gospodin Pejević nije ni bio svestan svega, cele priče. Razumete me? Ti svedoci, pitanje koliko znaju šta se sve dešavalo i da li on njemu rekao pravu sliku, kad ga tražim kao svedoka. I da vam kažem i ovo, zašto je Jelovac išao na aerodrom ako premi su sudu? Da. To je enigma. Evo recimo, ovo što mogu da pročitam iz vaše presude, kaže se sledeće, kaže što se tiče povraćaja novca, citiram, povraćaja para, nisam znala da se sud tako izražava, odnosno sutkinja. Dakle, što se tiče povraćaja novca, situacija je postala nepodnošljiva. Advokat, vaš advokat, jel da, kaže se, doživljavao je neprijatnosti. Vi ste mu slali rođake, uterivače dugova sa zahtevom da sve vrati i jednom prilikom je došao i neki njen brat, koji je objasnio da je tužilja u teškoj materijalnoj situaciji te da vrati barem pola tog iznosa. Meni je recimo zapanjujuće da se kaže neki njen brat. Dakle, ovde nema ni imena ni prezimena, ovo izgleda kao da je dete iz trećeg osume pisalo presudu. A da kažem nešto još bez imena, bez prezimena. Nemojte misliti da on žali moju maternu situaciju, da je žal ne bi me pokrao. Među nas pričamo, a da vam kažem i ovo, bez ljutnje, ne drugim da njemu cvete i ruže. Srela sam ga par puta, njegov kaput je totalno ufucao se. Razumete? Ne znam ja. Došlo na napad. Možda, da vam kažem nešto bez ljutnje. Lijaš, pa dolijaš. Da vam kažem nešto. Ja možda njemu moram sad da dam 200.000 sudskih troškova. Ja sam prvo rekla da dam te pare, ne. Međutim, ako meni stave zabranu na platu, što će vjerojatno naš sud uraditi, ja sam rekla,
postoji mogućnost i druge da je otplatim njemu dug. Možda trebam da radim u gradskom zelenilu, ali mogu sad javno i da kažem, možda sam dobro u nečemu u zdravstvu, ovo da ću plasiram bronilu, mogu u zatvoru da radim. Eto, kaznena ekspedicija. Njemu teško da ću dati pare. Savić mi je zabrano na platu. A ja samo ne znam kako je naša država moguće i kako je moguće to da oni dozvole. Na osnovu svega ovoga, a izvinite, kad su presude bile moju korist, da li trebam i ja njemu da stavim zabranu na njegovu platu? Jer presudu na koju on se žalio posle, ona je bila pravosnažna. Samo nije želeo da je primi. Znači i naše svedoke posle 12 godina. Presuda. Tačno. Da je nikakvo obeštećenje niste imali ni za troškove pred sudom. Da vam kažem, znači ja sam presudu dobila u moju korist. I on dve godine nije htio da je primi. Znači tek 2013. 12. on ponovo se aktivira, budi se iz zimskog sna, nalazi novog svedoka i dobija presudu njegovu korist. Mm-hmm. O čemu se ovde radi u ovoj državi? I da vam kažem, jedan spor koji vredi 500 evra, da li vi meni verujete da traje 17 godina? Pa izvinite, da li će neko nekoga da tuži kada čuje moj primjer? Više ne vredi 500 evra, sada vi morate 2000 da platite. Ja zve i dala sam već 1000 evra, znači 3000 evra. Uzem mi jedan auto to vreme, dobar boga mi, možda bi bio očuvan i dalje. Da. Međutim, ovde je mnogo dublji problem. Da li je ovo što navodi sutkinja u svojoj presudi, da ste vi slali uterivače dugova, da li je to tačno? Nije tačno, ali istina da sam išla u stup Rakovica i to je istina. I to on javio, Jokić je se prezivao tad drugar i oni su njega zvali, on je meni pretio. U jednom delu priče, kad sam rekao, kad je on išao ko onoj trafici da mi da druge pare, on je meni kroz zube rekao krivi, kaže, krvo ćeš ti to da platiš. Znači, on je sklon i pretnji. E, onda su oni njega zvali. Ali ovdje ispada da ste vi pretili. Ne, on je meni pretio, to kroz zube, ali ima majku svedoka, ona je i dalje živa. Čula i ona. Ona je čula, ako je mislio da nije... Ali vi niste smeli ovde svedoke da dovodite, on jeste. U ovom drugom sporu ne, da, samo on. Da, samo on je smeo. Što je također protivno proceduri. Dakle, to je, i da, dalje se kaže nakon ovoga... I ja sam tražila da nam je postupka baš zato da dovedem ja svedoka, da dokažem istinitost svojih priča, kompletnu istinitost. Da bi mene sudija novo, ne znam više nime, odbila. I kao navodno, tu mi je... Ovde, nisam ne znala sam vam svi ponale, mi smo se, što kaže ovo, evo, ustavna žalba je ovde. Mm-hmm. Ustavni sud, evo ga, izvinite, ustave tu je, ako želite i to malo ti čitati. Da, tu je. Ovo je od 1. decembra 2016. To ste skoro dobili. Da. Dobro. Međutim, samo da završimo sa ovim delom, dakle, govorim o ovoj presudi koja je... Meni nije bilo dozvoljeno bilo da ponovim postupak, ja ne znam, ja apelujem. On je imao pravo na dve revizije postupka, jasno. Znači, kraju možda i ova emisija meni pomogne. Dozvolite i meni da ponovim postupak. Ako on dva puta, on je advokat. Ja sam običan građanin. Znači, dozvolite meni jednom. Pa ćemo vidjeti ko će biti pobednik. A ne, meni ćete uzeti 200.000 od moje bede za nekoga ko me već pokrao. Znači da me pokrade još jednom. Sudija Milica Zlatar u ovoj presudi kaže sledeće, da je gospodin prihvatio 1350 nemačkih maraka. Kaže sledeće, i to ne iz razloga što je tužilja bila u teškoj situaciji, već da bi izbegao dalje neprijatnosti, pretnje i progonjenja. Vezano za ovo angažovanje imao je najmanje 10 razgovora sa tužiocem, 2 razgledanja spisa u sudu, više razgovora s javnim tužiocem, 4 odlaska u Obrenovac, to ste pričali već, 5 odlazaka u pograničnu policiju, zatim 4 konsultacije u Ljermontovoj u odeljenju za putne isprave i 4 dana čekanja u američkoj ambasadi. Da li ste vi, budući da je ovo veoma važno, da li ste vi pomenuli sutkinji Milici da vi u tom trenutku niste ni imali putnu ispravu i da on nije imao šta da radi u američkoj ambasadi? Sudi Milici, sam malo toga mogla da pomenem. Ja sam bila sputana na samom startu. One rekao, dakle, vi ste izbačeni iz... Izbačena sam iz sudnice. Tako da ne biste mogli da se branite. Tačno, presuda je donešena iz vrata zatvorena. Dobro, i sada nakon svega. Znači, kako vi možete... Prepisane. Znači, što su oni uradili? Onda su oni prepisali sve njegove izjave, šta je on se radio. Da. Znači, on je rekao i njoj, verovatno, kako je meni čekao vidu. Ko zna šta je sve te čovjek napričao? Ali oni čak nisu trošili ni penkalo previše. Nego su samo prepisali, znači nisu se trošili. Da, ovo zaista deluje kao kolegijalni pristup. Da vidite ovo, onda vrhunac i viši sud je prepisivao. Ja kažem, nekada u moje vreme se to zvala resarska škola. Da li je moguće da na našem sudu postoji to i dan danas? Da. Svi su, znači čak se mnogo nisu mučili da redao sad reči menje, samo su prepisivali. Uh-huh. Sve u njegovu korist, znači. Jedino Ustavni sud je verovatno malo menjao, ubacivao je zakonika iz knjiga. Ako ih ne znaju na pamet, verovatno su ubacivali zakonika iz knjige i tačke. U koje se ja slabo razumem, a verujte mi da oni su predmet ove, onda ne razumeju. Dobro. Evo sada
Konačno, vi ste praktično... Ja sam sebi želju ispunila. Znači, šta dalje da bude, vada će ovo neko čuti. Da. Vada će neko ko je normalno u ovoj državi to shvatiti na pravi način. Vi ste iskoristili sve moguće pravosudne instance, otišli ste na Ustavni sud, vi jedino, imate tu varijantu ili da se obratite sudu u Strasburu. Možda, nikad se ne znam. Ja sam uporna, idem do kraja, malo sam mlađa od njega. Bez ljudi vam kažem. Mm-hmm. Bez ljudi vam kažem, ovo neko treba da čuje. Meni je drago što sam... A zašto, evo recimo, sada čujemo ovo sve šta se desilo, dakle... Ja se slabo razumijem sve to, verujte mi. Mene je ovdje prosto život nagnao da se upletem u ove kanale. Da. Jer gospodin Jelovac Slavko je praktično se izvukao iz cele priče. Zaradio je, tužio vas je za troškove, izvukao se od 4 presude u vašu korist, ništa vam nije isplatio. Ništa. Posle 2 revizije postupka koje su mu odobrene, na kraju vama nije odobrena ta revizija postupka. Žali ste se višim sudovima. Rezime cele priče jeste da ste vi na gubitku. Tačno. Posle 17 godina borbe, praktično vi dugujete 2000, otprilike 2000 evra. Gospodinu Cerovcu, smatrate, a na osnovu ovoga što ja mogu da pročitam ovdje i na osnovu nekog svog ne toliko bogatog iskustva kada se tiče pravosudnih predmeta, ali ovo je očigledno, da se uopšte nisu provjerile ove izjave. Milica Zlatar je donijela presudu, pretpostavljam, na osnovu onoga što je bilo u toj tužbi protiv vas. Možda na drugačijoj bazi, ne znam. Da, treba, šta god da je. A svakako bi njen rad trebalo neko i da proveri. Šta možda nisam je jedina oštećena s njene strane. Ona je toliko jedna arrogantna žena. Bez ljudi vam kažem, puna sebe. Ona jeste sudija, ali ima neko van iznad nje. Bez ljudi vam kažem. Da li znate, ja ne znam, da li sutkinja može da donese presudu ukoliko je jednu stranu u postupku izbacila zbog nepoštovanja suda? Može. Da li po kojoj je to dozvoljeno, pa da vidite. Ja sam se žalila zbog toga, ja sam pisala. Ali kako kada je tako osjetljiv predmet u pitanju, kada ona posle 4 dobijene presude u vašu korist... Ona te presude, ja ne vjerujem da je pogledala. I pitanje da li ih i zna. Ja vam kažem, ja ne znam da li je ta žena pročitala naš predmet. Zašto vas je Ustavni sud konačno odbio? Evo, čitajte, stvarno. Nemamo vremena, ovo je kraj emisije, samo kratko. Ne, ono, zato što su rekli da sam imala blagovremeno vreme da dokažem sve to što ja dokazujem 17 godina, samo nema ko da me čuje. Koliko žalbi sam ja pisala uz pomoć advokata, uz pomoć pripravnika, koji su tako eto hteli ljudi da me učine. Ja ne znam broj. Znači, pomoćio bi se neko da sve na papiriće čita. A koliko žalbi, je li vas Slavko koristio? On je sve koristio što je u njegovoj moći, što je znao i umeo, da se žali, da osporava. Predmet je šetao, četvrti opštinski institut, Palata pravde. Njima je samo nešto falilo, stalno je tražio neko izuzeće sudija. Ako je sudija, recimo, presuđuje moju korist, njemu nije odgovarao sudija. Znači, jedino mu Milica Zlatar savršeno odgovarala i ekipa koja ide dalje. Mhm, dobro. Smatra se da ste vi zakasnili, da li ste vi zakasnili za žalbu Ustavnom sudu? Ne, kažem ne. Vi... Sve je u roku određeno. Ja sam trčala jedna, lomila sam se. Na vrijeme dobro, žalba. Koji su argumenti da vas odbiju onda? Pa odbili su me kažu da sam imala vremena ja za to dok sam se s njim tužila da dokažem istinitost svojih tvrdnji. Očigledno, ja kako nisam... Kako da dokažete kad vam nije bilo dozvoljeno? Kad ste izbačeni? Oni kažu da 10 puta što piše da me 10 puta... Jer su izvrnuli te priče kako me 10 puta opomenula. Jeste, ovdje piše 10 puta. A nije 10 puta, ja se izvinjam. Meni je žao što u našim sudovima samo nema skrivenih kamera. Prvo da vam ovo kažem, kad kucaju tako te... Pa trebaju skrivene nego ove kamere koje provjeravaju. Ne, regularne. Više sam se plašala s vremena što sam imala. Da vam kažem nešto bez ljutnje. Recimo, možda je potrebno svaku reč pratiti bilo koga, i sudije, i tuženoga, i tužilje. Zato što su oni čak izvrtali moju reči. Ako sam ja rekla, recimo, da je neko rekao potplati, a neko izvrne ne plati. Znači, to su velike razlike u pojmovima. Onda recimo, ako recimo ja kažem da neko imao punu garažu cigara, a oni kažu kako je švercovao cigare na ulici, izvinite, ako švercuješ jedan bok cigara na ulici ili par paklica, nisu kad imaš podnom pun cigara. Sve su izvrnuli u njegovu korist. Znači, kakav je tu dil i spoj, to bi trebalo sudstvo se zapita. Evo ja iz ovoga što mogu da vidim, Ustavni sud se smatra nenadležnim da postupa po ustavnoj žalbi koju ste vi podneli. Ne, zavrlo jer smatra da vam nigde nisu povređene zajamčene prava i slobode. Da, ja hoćem izbačena iz sudice, znači i nisam ni mogla da kažem što imam. To se uglavnom tako okončalo. Vi sada imate obavezu da platite pominjeno opet oko 2000 evra. Još jedna žalba se čeka, ali čija to žalba sada, vaša? Moja, da, žalba na to što se meni, znači, sada postupak
meni nisu dozvolili obnavljanje postupka, pa smo imali pravo da se žalimo, pa smo se žalili. Možda ova emisija meni pomogne, da i meni daju pravo da se ja jednu ponovim. Možda, ali ako ne vama, budući da mi ipak ne možemo tek tako lako da se izborimo sa sistemom koji je već godinama učauren, korumpiran, kako god da ga nazovemo, makar će našim gledaocima i slušaocima možda negde pomoći da dobro paze šta rade kada su u pitanju sudski sporovi i da veoma oprezno posluju sa advokatima, jer niti su svi advokati isti, naravno, niti su sve sudije isti. Ima i čestitih sudija i čestitih advokata, no, ali se dešava i ovako nešto da dođe do ovoga. Za kraj, molim vas, šta naš sistem načini od jednog poštenog čoveka? Pa da vam kažem, od naših poštenih ljudi, jedini vaš propust jeste što ste poverovali da neko može da vam pomogne da dobijete imigracionu vizu. Desilo se da ta viza nije bila ispravna, vi niste znali da je ona falsifikovana, vi ste mislili da ta osoba će u stvari samo pogurati proces pri američkoj ambasadi gde ćete vi dobiti regularnu vizu. Da. To je bila priča. To je rečeno iz Amerike, razumete, tada. Da. Mm-hmm. E sad, istina je, meni sudija rekao da ja znam na koji način se dobija viza, čekaš u radnoj ambasadi pa dobiješ, sve to istina. A šta je što? Ja sam moju grešku što sam poverovala mm-hmm. da ljudi poznaju nekoga pa preko veze ću nešto dobiti, vi ste platila. Da. Zato ste okrivljeni i tu ne zamerate ništa sistemu, to je da. Ono što zamerate jeste ovaj drugi deo priče gde ste oštećeni. Da sam ja pokradena bukvalno, ništa nije uradio za mene i na kraju opet ja njima ne da platim. Dobro, i kako mi sada da se izborimo moralno sa sistemom kakav jeste? Kratko, jedna rečenica. Ja kao baba jedinka 17 godina mučenja, da vam kažem traganja, ispitivanja, to je gubljenje vremena, ja bih trebalo da sad sedim kući da odmaram, bez ljutnje vam kažem, ovo je samo trošenje vremena, gubitak vremena i novca, jer mi ne možemo dokazati istinu. Ne postoji mogućnost, znači da obični građani, moguće da sam ja nešto u ovoj državi, možda ne bi bilo ovakva priča. Možda ne bi ni postojala. Snežana, hvala vam na ovoj ispovesti. Da, zaista čini mi se da je značajno da i ovakve vrste emisija pravimo gde ćemo pričati o tome šta je to trulo u našem sistemu i zbog čega se naši građani osjećaju veoma nepoverljivo prema našim institucijama, prema celokupnom sistemu, do čega nas dovode i kakve mi bitke u stvari borimo u svojoj vlastitoj zemlji, kojoj je izgleda negde građani na posljednjem mestu, makar njegova prava i slobode. Ja ću se samo vratiti na rečenicu s početka emisije da su, dakle, u Vranju, dakle, prema podacima Višeg tužilaštva, bila je čak 91 krivična prijava protiv predstavnika pravosuđa. U tom trenutku port parolka, to je bilo 2015. godina, port parolka Osnovnog suda u Vranju Aleksandra Tošić-Arsić je imala objašnjenje za ovakvu statistiku i to sledeće. Kaže, stranke koje izgube proces, uglavnom će vam reći da su sudije uvek krive za sve. Sudije su stalno na udaru u anketama koje se sprovode među građanima kada je reč o korupciji. Smatram da to nije opravdano jer svaku sudijsku odluku moguće je kontrolisati u postupku po žalbi na višoj instanci. Mi smo svesni da nikada nećemo imati dve zadovoljne strane u jednom postupku. Mislim da ovaj vaš slučaj upravo dokazuje suprotno. Znate šta, meni je zanimljivo samo u ovoj državi, kako je moguće da više sudija bude na mojoj strani, nazovite strane moje ili svakako. Njegova. Ali se uvek nađe jedan. Jedan koji će sve koji će da obori. Kao da ništa nije, znate šta je mene najviši šok bio? Mm-hmm. Znači sve ove presude koje su bile u moju korist, svi ti sine svedoci, jedni koji su oduzimali sebi i vreme i ostalo. Znači odlazili iz posla, na kraju moj brat je izašao iz posla da bi došao kao svedok. Znači, sve to palo u vodu, kao da nikada nije postojalo. Da me shvatate? Jedan njegov svedok i prepisala se njegova priča šta je on uradio i u mene dobije i kraj. Da li je to moguće? Ja mogu, ne mogu da verujem, verujte mi. Ja mogu da shvatim da je njemu data šansa, pa i meni. On dovodi svedoka, dovešću ja, jedan na jedan. A ne ti dovodiš svedoka jedan na jednog, a mene izbaciš sudnice još. Kao vrhunac, vrhunaca. Duga priča. Svakako barem sam ološala dušu, ako ništa drugo. I to je nešto. U svakom slučaju, u ovoj vašoj priči Jelovac Slavko je na neki način pobednik, makar sad u ovom trenutku, vi ćete ići dalje. Mi vam želimo sreću da isterate pravdu. Dok sam na nogama, idemo do kraja. Pa ako već ne može u sudovima u Srbiji, uvek postoji taj sud u Strasburu. Nažalost, građani Srbije moraju da potraže pravdu pred nekim međunarodnim sudovima. To je tako. To je tako. Žalosna slika srpskog pravosuđa. Nadam se da će to jednog dana da se promeni, ali
kako stvari stoje, verovatno teško. Želimo vam sreću, hvala vam na vašem, na vašoj iskrenoj ispovesti. Hvala i vama, poštovani gledalci i slušalci, na pažnji danas. U petak smo ponovo zajedno u emisiji Horizont događaja. I izgleda da je najbolje da nemamo nikakvog posla sa sudovima i sa krivičnim, pa i parničnim postupcima. Nekad kažu, ne valja sedeti skrštenih ruku, treba potražiti pravdu. Ali kako? Kako i gde? Prijetan dan vam želim.